brat Selim. Ha, Sakaš li da ti raskažem jedan vic, a? mnogo volim viceve. A, Dej, vidiš, unapred ti se smijem. Ama, Samo, slušaj, E. paz da ne bude neki politički dovde mi je. Ma nema Id. vrska, Ma čekaj id. bre. A bre, nema vrska, ova su politika. Ova je običan erotski vic. Me razbiraš? Erotski, A, znaš što je to, a? da ti kažem odmah automatski. Ajde da čujem. Erotski ti je, Što ti je? ništa mi nije, čekaj malo. Ajde de. Erotski ti je, mora, da nije to onaj heroj iz Sandžaka? A vajde, ne treskaj gluposti. Koga zboruvam za erotski, mislim na pornografski, me razbiraš? Pa tako kaži, be. A, znači znaš što je to pornografski, a? Pornografski? Ajde da čujem, ajde. Da ti kažem odmah automatski, ovako mislim sad, može? Ajde. Pornografski. Jel to nešto za parno, more? Ave ne treskaj glup, ave ti slušaj, A. ave ti je ptem si bil nazad od seksualната revolucija, bre. Nemoj da mi spominješ nikakvu revoluciju i kontrarevoluciju, dovde mi je. Dovde. Nemoj. A bre, seli me. Seli se samore, zašto je da te selim, vidi ga. Sebe. A bre, seli, pa ti si bil za nikade, bre. Zbog čega, more? Pa dobro, bre, koga ti zboruvam za pornografski. Pa nema vrska toa što politika, bre, čovek. Me razbiraš li? Slušaj, jesam ti rekao to da mi ne spominješ još jednom, da mi ne dođe ovdje komplet Ivica i Marića, Ave čekaj, ne treskaj gluposti. Ma neću, bre. A bre, ne treskaj gluposti, be, glavo jedna trvena, bre. A bre, koga sporuvam za pornografski. Toga smislam na običan mrsen vic, me razbiraš? Nema vrska so politika, bre, brat, nema vrska so politika. Mrzne. Da, znaš što je to, a? Da ti kažem odmah. Ajde da čujem. Vidi sad. Mrsni ti je... Što ti je, ajde. Čekaj, be, ništa mi nije, čekaj. Ajde. Mrsni ti je kad jedeš burek pa se praviš berbat pa se obrišeš. A vajde, odi tamo, bre, obriši se ti so to tvoje zajanje, bre. A bre, koga sporuvam za mrsen. Bre, toga smislam na, kako da ti objasnam, bre, mislim Ajde. na običan, Ajde. a bre, dupački vic. Da mi prostat ova mažive ovdje, svega nema smisla. Što? Slušaj, E, ja to ne znam, ajde da čujem od tebe, sav sam se pretvoril u hubo grlo i nos. slušaj vaka. Znači si bil jedan Srbin, jedan Hrvat i jedan Slovenec. Polako. Dobre, poleka. Polako. Čekaj ti go, kažu vam vic odbe, pa ti poleka. I znači Srbinot mu veli na Hrvatov i na Slovenecov. Ma polako, be, kad ti kažem, Pa ja sam ti rekao da mi ne mešaš ovdje politika. I dočka. A be, nema vrska so politika, be, čovjek ti go, kažu vam vic od, bre. Ma ta čivča i vic, be. Mare, daj da čujem ono... Dupenje. Dupenje, a? Pa pogolemo dupenje od ova što go pravat ovije trojica zdravije. A bre, trojica se dupat, 22 milioni doživuvat orgazam, bre,